Dobar dan, nalazimo se u firmi Minkom DOO iz Novog Sada. Dobrodošli na još jedan zvanični video na našem kanalu. U današnjem videu pokazat ćemo vam kako da rešite problem izbacivanja filma iz štampača Epson L1800. Na tržištu postoje različite vrste filmova namenjenih za DTF štampu. Filmovi su različite debljine kao i izgleda. Postoje mat-mat filmovi kao i mat-glatki filmovi. Problem izbacivanja filma se događa sa mat-glatkim filmom. Želimo da vam objasnimo situaciju koja se događa svima koji koriste za štampu mat-glatki film za DTF. Kada stavite mat glatki film za DTF štampu, dešava se problem da štampač ne prepoznaje film i ne štampa otisak. Trebate razumeti da je ova vrsta filma jako tanka i da nije kao običan papir. Možda vam se to ne događa često, ali u jednom trenutku će se dogoditi. U štampaču imamo valjke i štipaljke koji neće svaki put da uhvate i prepoznaju film. Uradit ćemo sada proveru mlaznica i vidjet ćemo šta se dešava. Da li će štampač da prepozna mat glatki film? Kao što vidite, štampač je izbacio film. Postoji rešenje za ovaj problem. Ono što ćemo uraditi jeste da ćemo staviti nekoliko običnih kopir papira iza filma. Kao podršku. Kao što vidite, sada imamo podršku za film i zbog podrške od listova papira film se nalazi blizu štipaljki i valjaka. Testirajmo da vidimo rezultat. Dobili smo rezultat provera mlaznica i vidimo da je otisak na filmu odštampan i da su sve boje u redu. Ukoliko se desi da ovo ne reši problem, potrebno je uzeti obostrani mat papir koji će da ga reši. Također dešavaju se i neki drugi problemi sa DTF štampom, kao na primjer dođe do muljanja boja na filmu ili zapušavanja glave štampača. Ukoliko imate sličnih problema, slobodno nam se javite putem maila ili telefona, rado ćemo vam pomoći. U narednim videima rešavat ćemo i ove probleme. Ako vam je ovaj video pomogao ili dao inspiraciju za nove projekte, molimo vas da nas podržite lajkom i subscribe-om, te da označite zvonce i prvi vidite naše videe. Ako imate bilo kakva pitanja u vezi sa mikserom, DTF štampom i korišćenjem ovog uređaja, slobodno možete nam se obratiti putem e-maila ili telefonskog broja, koje možete pronaći na našoj web adresi minkom.co.rs. Hvala vam što ste pogledali još jedan tutorial na našem kanalu.